Da ukradu narodnu volju, nećemo im dati. Ne postoji ništa važnije. Sveta je narodna volja, vox populi, vox dei. Glas naroda je glas Boga. Ne damo im da kradu, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Bez obzira na brojne izazove koji su ovih dana bili prisutni, bezbednosna situacija u Srbiji je stabilna, izjavio je Ivica Dačić. Inače, to ne damo im da kradu, kažu i ovi iz opozicije. Dobro, jesam. Pokradeni smo, tvrde predstavnici opozicije, najavljaju proteste, šetnje i traže međunarodnu pomoć. Pridružili su im se i studenti koji juče blokiraju Beograd. Da li će i kako reagovati država ako se ponove slučajevi nasilja koji ugrožavaju ustavni poredak zemlje po nekome? O tome i o drugim pitanjima naš gost je Ivica Dačić, šef Biroa za koordinaciju službi bezbednosti, ali i ministar spoljnih poslova u tehničkom mandatu i predsednik SPS-a. Socijalističke partije Srbije. Da, pre svega, da. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli i hvala vam. Dobar dan. Prvo mi da se ovim bavimo, pa ćemo tako posle je možda i ovim drugim funkcijama. Kad kažeš ovim, na što misliš? Pa, koordinator. Tako je. Sekretar Biroa za koordinaciju. S obzirom da je danas najavljen. Nas dvojica, znam te na koga me podsjećate vi. Ajde da čujem. Na onaj Muppet Show ima ona dvojica što komentarišu sa balkona. Ali uvek rado dođete. Sa balkona, ali ja obožavam da dođem kod vas. Ajde da postojim. Pošto vas obojicu poznajem, ko zna od malena. Da ne kažemo koliko godina. Da. Gospodine Dačiću, najavljeni su za danas novi protesti. U prestonici, ne znam da li širom Srbije, ali molim vas, ocenite nam vi i recite kakva je trenutna bezbednosna situacija u Srbiji. Ba, mi smo imali pre neki dan sednicu Biroa. Biro je inače telo koje služi za koordinaciju službi bezbednosti, znači to su bezbednostno-informativna agencija, vojno-bezbednostna agencija i vojno-obaveštajna agencija. Naravno, na sastanku su bili i predstavnici ministar odbrane i ministar unutrašnjih poslova, ministarka pravde, predstavnici tužilaštva i tako dalje. Znači, bez obzira na to što se desio ovaj pokušaj nasilnog upada u Skupštinu grada Beograda, ocenjeno je da je bezbednosna situacija u celini gledano stabilna i pozvani su svi na mir i suzdržanost i da se svi problemi rešavaju kroz državne institucije. Naravno, još jednom je osuđeno nasilje i izražena želja da se to više neće ponavljati. Međutim, sigurno izneta su i saznanja i operativna informacija da postoje planovi da se u cilju omasovljenja i protesta i tako dalje, da se želi predstaviti ti ljudi kao žrtve i da se onda može očekivati neke dalje provokacije policije u smislu toga da policija interveniše kako bi se situacija zakomplikovala i naravno između ostalo kako bi i dobili na masovnosti i naravno na međunarodnoj podršci. Eto, to su neke bezbednosne informacije koje i nije bilo teško saznati jer o tome se gotovo svakog dana nešto izjavljuje. Ono što je sigurno to je da sada predstoji, sada će u narednim danima prestojati i vreme koje jeste kraj ovog izbornog procesa. Znači, kada se moraju donositi odluke, izborne komisije završavaju rad, imate ponovljena glasanja na više biračkih mesta, ali ona nemaju mogućnost da promene generalno raspodelu mandata. I mislim da je sada, da je juče izborna komisija definisala još neka mesta koja će se ponoviti 2. januara, a samim tim vidite i da i danas su u toku trenutnog glasanja. Kad sve to prođe, onda postoje isto tako neki rokovi za žalbe, prigovore, za sudsku instancu,
Tako da kada se proglase zvanični konačni rezultati, od tada teku rokovi od 30 dana za konstituisanje skupštine, a isto tako i za lokalnu vlast. Međutim, kad je lokalna vlast u pitanju, tu je malo drugačije tumačenje šta znači konstituisanje. Znači, kod Republičkog parlamenta vi možete samo da dodelite mandate i time se smatra da je verifikovano dve trećine mandata. Ovde je reč o tome da mora se izabere gradonačelnik, odnosno predsednik skupštine, grada ili opštine, na toj prvoj sednici mora da se izabere. Znači, u roku od 30 dana od dana saopštavanja konačnih rezultata. Tako da, eto, sada će nas čekati druga faza tih pitanja, znači odlučivanje o tome kako će se ponašati i određene političke stranke, da li će ići u koaliciju, neće ići u koaliciju, da li će moći se konstituiše skupština grada ili će se ići ponovno na izbore. Onda, s druge strane, znate, ta borba se polako sada prenosi sa ulice u parlament ili u zgradu skupština opština ili skupštine grada. Tako da vidjet ćemo kako će se odvijati ta situacija. Ono što je sigurno interes svih nas, to je da se sačuva mir i da bez obzira, jedno je pitanje političkih protesta, mislim da niko nema ideju niti želju da se ograničavaju. Da, opozicija negira da je bilo nasilje. Da se ograničavaju politički protesti. Pa znate šta, ovde policija je značajno uznapredovala iz vremena od našeg vremena, tako kažem, nekog vremena ranije, pa i čak i kad sam bio ja ministar do 2014. godine. Znači, sada je toliko se sve to digitalizovalo i toliko sada imate informacijonih tehnologija novih, da vi gotovo da imate live prenos šta se dešava na licu mesta. Čak i kad su interventne jedinice u pitanju, one imaju na svojim kolima kameru koja nezavisno snima šta se dešava i sve je dokumentovano. Tako da ovde je glavna stvar da li postoji dokumentovano, da li je neko zaista počinio nasilje ili je reč sada o onome što oni kažu, nekim manipulacijama. To se sve da utvrditi. Tako da ja mislim da u svim ovim pitanjima, kada se postavlja neka više dilema da li je neko kriv ili ne, znate, nekada je bila situacija, znate, bila je omiljena način da se neko izvuče od toga da ne plati kaznu, to je da on kaže, a nisam ja prošao na crveno. Da, da. Pa onda reči protiv reči. Pogrešio je ovaj policajac. E, toga više sada nema, zato što sve je snimljeno i dokumentovano i sada kad neko kaže, a nismo mi sada, a on ti pusti snimak gde ti vidiš da je to zaista nasilje. Kad neko razbija prozore, kad neko razbija vrata, kad neko gađa policiju onim kockama, kamenim, znači to ne može nikako drugačije da se definiše. Ali videli smo i jednoga par sleđa po odeći i tako dalje koji je razbijao vrata, pa je dobio pendrek, pa ga posetio ministar Gašić. Pa ja ne znam, stvarno, nisam pratio sve te detalje. Govoriš o policajcu ili o... Pa očigledno, policajcu u civilu. Dobro. Ali da se vratimo na ovaj sastanak biroa. Mislim da je to, da se razumemo, ja mislim da je to jedan autogol koji su, mislim, iskreno rečeno sada pričam sada, nemam nameru nikoga da savjetujem naročito političke protivnike da ne prave greške. Ali ovde su greške, te su na štetu cele naše, cele zemlje, zato što sad imate nekoga ko sedi u inostranstvu i ko gleda kao prati medije, on maltene sad misli da je ovde kao da je neki građanski rat, kao da je ono kad je Trump bilo pa sad upali u kongres i tako dalje. Ali to može da pomisli zato što iz Moskve počelo da se pominje Majdan i tako dalje i tako dalje. Biro za koordinaciju, da li je premijer član biroa? Ne. Ne. Nisu premijeri. Znate ko je član biroa? Pošto sam vidio na ovoj sednici u 3 sata, što je bilo u nedelju, nije bila Ana Brnić. Ne, znate šta, mi imamo, znate, postoji Savet za nacionalnu bezbednost. U njemu se nalaze i premijer, visoki državni funkcioneri. Ja sam sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost, to me imenovao predsednik Republike, a
taj sekretar je po funkciji šef biroa, a biro čine, osim mene, samo još ova trojica šefova službi. I ministar pravde? Ne, niko nije od njih član biroa. Oni se pozivaju kao ministri, se pozivaju po pozivu. E sad, ako neka strana služba šalje neke informacije nama, je li to ide preko... Ne ide preko biroa, to imaju, sve službe imaju svoje partnere u svetu sa kojima rade na razmeni informacija, i bilo je takvih informacija i bilo je i informacija o tome sa kim se konsultuju, sa kim, eto, da ne kažem, dobijaju naloge, ali kojih podstiče na tako nešto, da je, na primjer, tamo je izneto je i da je na samom danu kada je bilo ovaj pokušaj, da je bilo kontakta sa predstavnicima iz jedne zemlje, telefonskih razgovora u kojima je sugerisano, jer to je gotovo da i nije bio plan toga dana do tog telefonskog jednog razgovora. I onda se promenio, postavio cilj da se upadne u zgradu skupštine grada. Ali su se ovi koji su to tražili odjednom, izvini Zorane, odjednom smo uvidjeli sliku samo naroda, nema vođe ovih. Pa ja sam to isto pitao, na toj sednici, a gde su bili ovi što su... što su lideri sada, i oni, znate, očigledno je da tu verovatno ima možda različitih koncepcija i neko i ne bi možda da se izlaže, jer vidi da to nisu baš lake kvalifikacije, ovde zavisi, tužilaštvo je to koje vrši kvalifikaciju nekog dela, zavisi kako će to definisati. Jedno je pitanje nasilja, drugo je pitanje da li neko poziva na rušenje ustavnog poretka i tako dalje. Znači, to su... nasilno rušenje ustavnog poretka. Znači, to je sada pitanje za tužilaštvo, ali mislim da je ona intencija jeste da se bude, da tako kažem, da se bude suzdržan u smislu reakcije državnih organa, kad kažem državnih organa, mislim pre svega na policiju, i da se, naravno, toleriše političko protestovanje, to nije ništa sporno. Jedino da se interveniše ako bude neko nasilje. Znači, država dozvoljava političke proteste, ali ako bude nasilje, ona će reagovati. Ona će da reaguje, naravno. To je to. Visoki policijski službenici koji su istupali, predsednik Vučić, čak i Ana Brnabić, su govorili o partnerskim službama, sve pominjući množinu, bar dve ili više, osim što je Ana Brnabić pomenula ruske službe. Kako je to doživljeno u principu u krugovima, ajde kažem, državnog vrha, obzirom da je bila reakcija da ako nam bilo koja strana služba nešto javlja da se ovde dešava, to, pa da kažem, nije na ponos i diku domaćih službi. Pa nije to sada, ja ne mogu da kažem da je sada to, da je to pravilo da smo mi te informacije samo dobijali od ruske službe. Takvih informacija imate svakoga dana, se razmenjaju te informacije sa svim službama na svetu, uključujući i zapadne službe, i da je upravo i zapadnih službi je i stigla ova informacija, ovih informacija o nekom planu opozicije i tako dalje. Tako da, odnosno, u njihovim namerama, ovo nije ništa novo, ako se sećate, čak sam ja to i u predizbornoj kampanji pričao, da mislim da će se neke scenarije pokušati da se ponove i tako dalje, da će da se ide na nepriznavanje rezultata izbora, ili bila takva namera od samog početka da se ospore rezultati, naročito u Beogradu, i čak je bila ta ideja, o tome se i javno govorilo, da u tim krugovima, kad kažem javno, ne mislim na medije sada, nego da na tim sastancima, da se govorilo o tome da oni će da zauzmu skupštinu grada, pošto tu su, ima dva predstavnika u privremenom organu koji su iz opozicije. Tako da, ne mogu da kažem da je ovde sada, da je ovde ovom izjavom Ane Brnabić da sada je favorizovana neka od tih službi, ali sigurno da je ovo možda jedna specifična informacija koja se bazira na nekim
iskustvima i saznanjima koje su iz tog dela sveta. Zorane, izvini, molim te, samo malo pre si pominjao policiju i da je i poseta Gašića, ministra, da kažemo policajicu, da je posetio koji je policaj, dobio pendrek u glavu od uniformisa. Da budemo tačni, još jedan podatak koji sam našao, da je bilo više ovoga puta povređenih policajaca, jel tako? Bilo je osmoro povređenih policajaca, ja nisam video brojku da li je neko povređen od strane demonstranata. Dobro. Obično se i to moguće da niko nije ni zatražio pomoć, ali to i pokazuje da ta intervencija i nije bila previše oštra, jer je to više bilo, tako kažem, demonstrativno pojavljen izlazak iz zgrade i onda su se i oni sami rasturili. Ali ne bi bilo dobro da takve scene uopšte gledamo ovde kod nas. Tako da, eto, ja još jedno mogu da kažem samo i u ime tog biroa da svi pozivamo na mir i suzdržanost, pozivamo sve političke subjekte da pokažu visok nivo političke odgovornosti, jer ovde nije sada samo bitno. Znate, slušajte da vam kažem, ako idemo sad sa stranačkih interesa, svaka stranka može da procenjuje da li je baš zadovoljna rezultatima. Ja nisam zadovoljan rezultatima. Dobro, pitaćemo vas. Čekajte da vam kažem, pa ja bih volao možda da se ponove izbore. Ali nije sada to glavna stvar, sada da kažete, sada ja sam, moji rezultati nisu baš najbolji, ajde sada da ponovimo izbore. Ovdje je rečeno, kada postoje neke stvarne dokazi, nije to nikad, nikad je Gonzales bio, ono tada nije on došao, zato što sad neko je to se žalio na to, nego je bilo nekih nepravilnosti, sećate se, ispravljani zapisnici, ovo, ono. Da. I to pričamo o našoj vlasti, o mojoj vlasti. A ono, Vili Ilić ovako precrta pa broj i napiše drugi broj. Shvatate, znači, ali to doneseš pa onda doneseš pa kažeš ima ovaj, ili ne znam, odneo neku kutiju sa biračkog mesta i tako dalje. Znači, shvatite, znači, postoje neke primedbe, imaš nešto što sada, imaš ti na osnovu političke konstatacije da kažeš, sad će da se ponove ovaj izbori. Tako da, mene je baš zanimalo i pitao sam stalno naše predstavnike u biračkim komisijama, ovim republičkoj i u gradskoj, da li ima nekih prigovora, da li ima nešto. Mislim, ti prigovori jesu, ima nekoliko tih stvarno tehničkih stvari gde se mora, znate, kad se nešto desi, mora da se ponovi. Kad ima listić viška. Kad ima listić viška, ili ne znam, nema kontrolnog listića, ili ne znam, ja glasao neko, glasao ko što smo mi imali situaciju kada smo se nagrunjavali sa ovim Kamberijem dole, sećate se. A onaj Trnovac. Trnovac, oni ko njih glasao mrtav čovjek. Pet puta se glasalo, ja mislim. Pa je umro čovjek, ovaj glasa, non stop glasa je. A kako glasa? Ko dođe mesto njega? Pa dođe neko, ovi zaokruže. Nije to sada, problem je što na samom biračkom mestu tu sednu Albanci. Ovi što su Srbi tu predstavnici, njih ima nekoliko, ovim ne daju knjige. Znači, on drži knjigu. Aha. On drži knjigu i on upisuje, ti ne znaš ni ko su ti ljudi, ni šta su, ni da li su živi, ni nisu živi. Ali ti Srbi dobiju ličnu kartu od lica koje je... Ali ne sede Srbi, znači kad imate lično, kad imate tu izbornu komisiju, birački odbor, onda se podeli, ovaj jedan gleda lične karte, drugi gleda spiskove, drugi ovo i one i oni tako, oni kažu... Onaj što gleda lične karte, on je najvažniji zato što... On jedini možda kaže, to nisi ti. Otvori se biračko mesto, otvori se biračko mesto, Kamberijeve ljudi uzmu knjigu odmah. Misliš birački spisak? Pa da. On drži, ne da nikome. I šta ćete sad? Posle toga, i ja sam mogao to da ponavljamo jedno 100 puta. Da. Možda još ne bi bili završeni ovaj izbori. Ali, u principu, mi smo izgubili tu jednog poslanika i ušao je tada taj, ušao je Kamberi. Moram nešto da pitam. Ajde, pišite kad moraš. A ima više veze sa funkcijom ministra spoljnih poslova nego, ali ima i sa... Možda, izvoli. Samo izvoli. U ponedeljak ujutru su se videli predsednik Vučić i Bocan Hrčenko. Nekoliko sati kasnije, Dimitri Peskov, portparol Kremlja, dao je izjavu
da se Rusija ne meša, niti će se mešati unutrašnje stvari Srbije. Kao partnerske zemlje. Čime je ta izjava motivisana? Zašto je došlo do te izjave kad niko nije zvanično optužio Rusiju da se meša? Nego je više po medijima išlo prema zapadnim službama. Pa jeste, ali prvo da vam kažem, to kad se dešavaju ti sastanci sa ambasadorima, i ja sam istog dana primio Herčenka, ali to nema veze, ti sastanci su zakazani nekoliko dana ranije, nije to sada da se tu zakazano. Ne možete vi sada da se upozovete ambasador i kaže, aj, dođi odmah kod mene. Znači, da, ima protokol. Imate određene vrste, to se zakazalo ranije. A šta je ovdje suština? On hoće da preda lično, kao što to ambasadori rade, lično čestitku. On je predao njemu, predsjedniku, čestitku od Putina, a meni je predao čestitku, novogodišnju čestitku, a meni iz povodom rođendana od mog prijatelja Lavrova. I sad to se onda tumači u javnosti, ko zna šta smo mi sve pričali, se to desilo dan posle, ja mislim, je li tako, u nedelju je bilo ovo, znači i tako dalje. Tako da i ta izjava... Peskova, ne verujem da je ona motivisana nekim nečim konkretnim, nego više jednim nekim konkretnim primjedbama, nego načelno u tome da Rusija stvarno, i to je jedan principijalan stav, ja mislim da taj kad sada treba da ima svaka zemlja, da ne treba da se meša u neke unutrašnje stvari. Znate, meni dolaze non stop razni predstavnici drugih zemalja, mislim ministri. Sada ja kad bih procenjivao, znate, sad u nekoj zemlji, tamo Afrike ili Azije, desi se vojni udar. I šta sada mi da radimo? Sad mi treba da prekidamo odnose sa tim zemljama, zato što mislimo da tamo nema demokratije ili da zaista kažemo da se ne mešamo u unutrašnje stvari tih zemalja. Tako da... U principu, evo šta se dešava, naprimjer, u Mijanmaru, tamo sećate se Mijanmar, Burma, i sada imate situaciju da mi, nama je naš ambasadoru istekao mandat i treba da, međutim, pošto je vojna vlast tamo, sa nama Evropska unija zamera što mi hoćemo da postavimo ambasadora. Kad je hunta, da, vojna. Čekajte, a oni imaju ambasadore. Samo što njihovim ambasadorima nije istekao mandat. Nisu ih oni povukli. Nego, ili ne znam ni ja, kao što sad mi da šaljamo ambasadora u Belorusiju? A Nemačka i ostale zemlje šalju nove ambasadore u Rusiju. Pa čekaj, sad ispade Lukašenko je gori od Putina. Mislim, u smislu toga da li treba da preda, kome će da predaju akreditive i tako dalje. Tako da su sve neke spoljnopolitičke kalkulacije i to je zato je i najbolje da se zemlje ne mešaju u unutrašnje stvari. Drugo je sada pitanje, ako vi sada ste članovi neke organizacije, međunarodne organizacije, pa sada ste prihvatili neka pravila, pa sada imate osnova da neko kaže, ej, mi ćemo da pošaljamo posmatrače ili ovo ili ono, ali uglavnom ti posmatrači, znači, kad bi ti posmatrači stvarno išli u neke zemlje zapadne, ja ne znam šta bi stvarno mogli da, šta bi posmatrači iz OEBS-a rekli posle izbora u Americi prošli put. To pitajte Ostojića, on zna odgovor. A dobro, nije se mešala Rusija, ko se mešao, ćemo li kad saznati? O toj jednoj državi. Ma nama se mešaju svi redom. Pa čekajte da vam kažem. Znaš što je Vučić rekao jedna država? A dobro, on to misli na to da odakle dolazi najviše tih posticaja i najviše kritika. A to se opet povezuje sa tim koja bi zemlja najviše volila da što pre mi završimo i pitanje Kosova i tako dalje. I da nemam šta tu da dodam, to je Nemačka. Mislim, nije to sada neka velika tajna. U tom smislu sam i govorio o tome da to nije nikakva sada teorija zavjera, nego, znate, postoje određeni njihovi interesi i oni o tome javno govore. Meni je, na primjer, ova Anabela Berbok, ministarka, javno rekla, još odmah čim sam ja se ponovo vratio na funkciju ministra spoljnih poslova i bio je OEBS prošle godine u Lođu, u Poljskoj, i sada ona tražila da se vidi sa mnom, pošto nisam je do tada video nikad,
I kaže ona meni, taj briselski sporazum, kaže, pošto zna da se oni imaju tamo svoje pripreme za nas kad imamo sastanke i zna da sam ja potpisao briselski, kaže, to ne znam, kaže, kako ste prevarili ovoga Tačija, kaže, pa tu nijedan albanski, kosovski premijer neće nikada potpiše, kaže to. Pa kažem, kako bre neće potpiše kad smo zajedno potpisali? Ma neće to nikada da sprovede, kaže. Dakle, to otvoreno kaže da, da to njih uopšte ne interesuje. Drugo, u martu mesecu se ocenjuje da će, da će praktično da prestane rad Evropske komisije jer se čekaju evropski izbori. I u svemu tome oni što mogu da pozavrše do februara, marta, to će sada, zato će biti koncentracija tog februara, do februara, marta u smislu toga šta može se uradi još kad je reč o dijalogu. A šta može da se uradi? To je da vidi šta može nešto da se ispuni još od ovih stvari koje su definisane u ovaj razim. Kao što su tablice ili ne znam šta sve tu je, još može da bude i tako dalje. A pri tome su dali sada dodatnu pritisak u smislu toga da do kraja januara bi trebalo da, kako su to rekli, da se Evropska komisija bavi time da ubaci u poglavlje 35 u kriterijume za članstvo da bude i tekst ovog Ohridskog sporazuma. Ako se on uopšte tako može nazvati. Osnovnog sporazuma i Ohridskog aneksa. Jeste. A tu... Na primjer, ima delova sa kojima se Srbija nije saglasila, mi nismo potpisali to. Onda se postavlja osnovno pitanje, čekaj, kako, ako si već obavestio Evropsku uniju? Znači, ljude, zemlje tamo koje slušaju o njih, one su u haosu. Znači, ove zemlje, naročito koje nas podržavaju, jer oni ne razumeju šta ovi hoće. Zašto? Zato što, s jedne strane, znaju da smo i mi rekli, a i Borelj je to rekao na sastanku, da Srbija se izuzela od onih tačaka koje se tiču priznanja Kosova i pitanja članstva u Ujedinjenim nacijama. A sad neko hoće da to bude deo pregovaračkog... A šta ako za to glasaju i oni koji Kosovo nisu priznali? Pa, slušajte, tu je usta, upravo je to i na to se i ide... Na to se ide da se to na neki način kroz mala vrata definiše, a da se ne vidi da je to to. Jer to na šta mi obraćamo pažnju. U celoj toj priči za njih je najvažnije da su se, eto, stvari se kreću na bolje. Imate neke dogovore, imate nešto, a toga što smo se dogovorili, ništa se ne sprovodi i pri tome je rečeno da će prva tačka morati da bude zajednica srpskih opština, koja je i dalje na nekom dalekom štapu. Hoću da kažem da je to jedno dodatno usložnjavanje cele ove situacije. I sada, ako smo na kraju ove godine, sad ulazimo u sledeću. Znate, tri su naša prioriteta. Kosovo i Metohija, odnosno naš teritorijalni integritet, drugo pitanje evropskih integracija, a treće pitanje sveukupnog razvoja našeg društva i ekonomskog, socijalnog i tako dalje. E sad, sve tri teme su međusobno povezane. A ove prve dve, je li se dopunjuju ili isključuju? Pa, eto, upravo u tome je sada... pitanje političke veštine, kako izvesti da se one ne isključuju, nego da se eventualno dopunjuju. I koliko je to moguće i zato je, mislim da je veoma bitno reći da mi moramo da vodimo jednu čvrstu politiku, kad je reč o našim interesima, ali i mudru politiku. A mudru, kad kažem mudru, mislim da ne ulazimo u neke bitke gde ćeš unapred da znaš da će da te prebiju. Znači, da u smislu toga da ne zapodevaš neke... To smo jednom probali. Ma dobro, sada ti to sada uvek... Mi ovde imamo, kao što sam rekao, kao ova dvojica iz Mape Čova. Ne može on da nešto... Ali to je sve lepo, ja to volim. Ali tako, je to činjenica. Zato što je to inspiracija da vi možete da... Ja bih volio da se političari na takav način međusobno vode polemiku, a ne sada da idemo da narod izaziva, da izlazi na ulice. Tako nas dvojica, pa mi nećemo se tučemo, nema tu, ništa da silu. Bilo bi to nerealno. To je dokaz, vas dvojica ste dokaz jednog nacionalnog pomirenja.
Dobro, ajmo da završimo ovaj deo, gospodine ministre. Samo jedno pitanje. Evo, opet ima. Samo oko dokumenata. Ajde, oko dokumenata. Sve je odgovorio ministar. Do sada, ove godine, uđe neko sa RKS tablicama u Srbiju, stavi stiker. Dođe u Beograd. Dođe na aerodrom. Ide u Nemačku ili Švedsku. Pošto je prošao kroz Srbiju sa ličnom kartom. A ne može da uđe u Nemačku ili Švedsku sa ličnom kartom, kosovskom ili srpskom, sve jedno. Može samo s pasošem. Kako ulazi u avion to sada taj? A nećete negirati da je bilo tih koji dođu s Kosova i sednu u Beogradu na avion i odu u Evropu. Kako ulazi u avion? Pa ja stvarno ne znam sve te detalje. Znate što, ja moram da kažem da sam ja sam bio u početku deo toga svega, ali se već nekoliko godina, više godine ne bavim tim operativnim sada stvarima u dijalogu koji to vodi predsednik Vučić i njegov tim na čelu sa Petkovićem. Tako da ne znam sada te detalje, samo znam da su te teme bile aktualne još u onom periodu. Tad je bio Borko Stefanović, mislim da je sa strane Europske unije bio Kupers, ako se tako zvao, i da je bila ova žena sa Kosova, kako se zvala, zaboravio sam, koja je pregovarala sa Borkom. Tahiri ova. Tahiri, Edita, ja mislim. Edita Tahiri, da. O tome se pričalo još tada, kako će se reguliše to pitanje tablica i uopšte, i tada je prihvaćeno i kada se uopšte govori o normalizaciji odnosa, ljudi treba da razumeju da je to upravo, šta je tema toga, šta obuhvata ta normalizacija. Ona u stvari treba da obuhvata ova pitanja svakodnevnog života. Kako ćete sada vi to, sve ovo što je Zoran sada pitao, kako to izgleda u svakodnevnom životu, šta će sada tu da bude, a da pri tome niko ne odstupa od nekih svojih stavova koji se tiču statusa i svega ostaloga. Tako da, mi smo godinama odlagali to pitanje. Znate, ajde, sad ćemo da produžimo, ali od kad je Kurti došao, on ne želi više ništa da, on ne samo da neće da odlaže, nego on ubrzava i na silu radi sve te stvari. Tako da, ovde je bitno je da se iznađu neka operativna rešenja koja ne idu ispod crvenih linija naših. Jer znate, mnogi sada kažu, znate, imate zemlje koje su iz tehničkih razloga, na primjer, priznaju pasoše Kosova. Uključujući ove koji ne priznaju Kosovo. Koji ne priznaju Kosovo, ali priznaju pasoše. Uključujući Rusiju. I razumete. I sada te zemlje ne priznaju Kosovo, ali priznaju pasoše. I sada, šta sad mi treba da radimo? Da se ljutimo na njih, a oni ne priznaju Kosovo. To je sada i pitanje šta mi, na primjer, radimo sada sa Tajvanom. Znači, imate nešto što je problem u nekim međunarodnim okvirima, i gde uvek imate potrebu da... Hoćete da kažete, mi ne priznajemo Tajvan, ali kad dođe neko sa tajvanskim pasošem, uđe u zemlju. Pa ne samo to, nego mora da rešavate to pitanje. Mora da rešavate to pitanje kako je... Znači, ja ne znam kakve su sada procedure, ali nije sad samo Tajvan. Tu su druge neke teritorije koje su... teritorije, vi znate da imate mnoge teritorije na svetu koje se i dan danas bore za svoje statuse. Tako da ovde ne treba to gledati na takav način da je reč sada o nekim popuštanjima kad je reč o statusnim pitanjima. Ovde je reč o isključivo organizacionim temama, logističkim temama kako da se učini lakšim svakodnevni život. Hteo sam da pitam, pa si ti, Zorane, upao, ako dozvolite sad da vam postavim pitanje kao predsedniku Socijalističke partije Srbije. Vi ste izjavili da vi lično i Socijalistička partija Srbije niste zadovoljni rezultatima na proteklim izborima. Na neki način ste najavili da ćete dati ostavku, međutim, stranka, koliko smo videli i čuli, imali prilike da pročitamo u medijima, nije za to.
Pa ja sam, ja nisam ja najavio da ću da podnesem ostavku, nego sam rekao da je sasvim... Rekao je, mislim da je, treba novi da se lider. Treba... Ali to narod tako prevede okay. odmah. Ja, znate, kao odgovoran čovjek, znate šta, ja znam da kad mi ostvarimo izvanredan rezultat, niko neće da kaže bravo, Ivice. To ste upravo. Nego će da kaže, svi smo mi zaslužni. Ali kad se ostvari loši rezultat, svi će da kaže, ko što je rekao Isus Hrist na tajnoj večeri, do sutra ćeš Petre tri puta da mi se odrekneš, ovaj kaže, tam imam posao. A stvarno se tako desilo. Ali nije se odrekao hrišćanstva, znači ostalo je hrišćanstvo i do dana današnjeg. Tako da ovde je za mene bitna sljedeća stvar, da mi sasvim racionalno izvršimo jednu analizu da li je ovdje u pitanju neka subjektivna slabost, odnosno greška, odnosno da li ja sam u pitanju, da li ja sam taj lider koji više ne može da mobiliše građane da glasaju za njega, a samim tim i za stranku, i da je samim tim potrebno da se razmišlja o nekom novom, ali taj novi mora da bude bolji, mora da ima više podrške u narodu, mora da garantuje i jedinstvo u stranci, a ne sada da ima 10% nekih frakcija kao Demokratska stranka, ili je u pitanju neki talas koji se kod nas često dešava, politički talas gde se određeni, gde je bilo u ovom trenutku kao tema broj jedan je bio odnos na relaciji Vučić-Đilas, odnosno referendumsko... Za i protiv referendum. Vučić. I sad, znate šta to mene sada, kajak, ima 2,75% nevažećih glasova. Evo, mi smo baš analizirali tu situaciju. To sam teo da vas pitam, prošle ja su dve nedelje, jeste nešto analizirali? Pazite, od tih 2,75, na 80% tih je se okruženo 1 i 2. Čak u nekim, i iz jednog poteza, ne sada da je ovaj... Šta hoće da kaže? I onda dođu ljudi i kaže, glasali smo i za tebe i za Vučića. Pa kako ste glasali i za... Čekajte, ne kažem ja da su birači neuki. To je i njihov neki stav. Razumete? Da oni jesu za to naše, da podržavaju i jedne i druge. I zato je tu uvek bilo za potrebno napraviti, a sad koliko smo mi bili u mogućnosti uopšte u toj referendumskoj atmosferi da napravite sada identitetsku razliku i potrebu da neko sada glasa. Shvatio sam. Razumete. Ili je sada u pitanju ono prvo što sam rekao, potreba da se izmeni, da se izmeni, da se promeni lider. Nije Dačić, nego ovo drugo. Ja mislim da je to suština bila. Zato što, a kad bi bio Dačić, kako onda razlika u godinu i po dana takva? Pa to je, evo, na primjer, to je isto pitanje gde ne možete da date konkretan... Pa onda dođemo do drugog. Jeste. E sad, mi smo tim povodom, ja sam rekao, kao što je Zoran tačno citirao, ja sam najavio i rekao da možda treba se razmišlja i to inače već godinama i pričam. Znači, sasvim je logično da se... da se ako se ustanovi, ja nikad nisam bio, ne bih bio za to da sada da sam ja izuzetno nepopularan, pa sada imajući u vidu to da onda nanosim štetu stranci, ali po svim anketama koje meni pokazuju, ja sam na mestu broj 2 kad je reč o popularnosti u Srbiji, što uopšte niko nema potrebe da mi laska, nego govorim o tome šta istraživači kažu. Onda smo ljudi u rukovodstvu SPS-a su rekli da prvo su reagovali odmah čim sam to rekao. Imamo još 30 sekundi, gospodine ministre. I jednostavno nisu... Rekli su, ne dolazi. Ali ključno je bilo to. Otišao sam dan posle toga dva na neki koncert kulturno-umetničkog društva Lira. Tamo igra bratanica od moje žene. I sad nisam ni znao, ja ono utučen... da li podnosim ostavku ili ne. I onda ova vojiteljka proziva i kaže, želim posebno da pozdravim. Ja rekao, otkud sad ovo sad, znači treba neko da me ovde... Ivicu Dačića. I oni svi aplauz, ovacije i ja odusta dohoda. Hvala vam gospodine Dačiću, što ste i ovom priliku se odazvali da gostujete u našoj emisiji. Želim vam sve najbolje da ste dugo još... I sve ćemo vam rođendan, da budemo prvi. 58.